Tačno znamo ko ih je vrbovo i kako ih je vrbovo. Nađu video oglas na banderi ili čuju od prijatelja, druga, rođaka. Po sletanju na aerodrom čekaju ih neki ljudi koji im oduzimaju pasoš pod izgovorom da treba da im se sredi radna dozvola. Oni su imali povratnu kartu, ima je bila oduzeta ta karta. Fizički su, znači, maltretirani, tučeni, neki su zatvarani na po nekoliko dana kao kaznu ili su novčano kažnjeni. Postojala su ta 3 smrtna slučaja. Gradilišta su često okružena i bodljikavom žicom, znači uslovi su vrlo slični nekim uslovima u logoru. Sve su im pretili da će im se nešto desiti ukoliko pokušaju da se pobune, ukoliko pokušaju da pobegnu. Da, ovo jeste oblik organizovanog kriminala.